Poštovani predstavnici medija, hvala što ste došli na konferenciju Srpskog pokreta Dveri. Sa ove konferencije bih hteo da pozdravim našeg ministra spoljnih poslova, gospodina Ivicu Dačića, i da ga podsjetim da 21. aprila u Ujedinjenim nacijama će biti održana sednica Saveta bezbednosti, na kojoj će zvanična misija Ujedinjenih nacija za Kosovo i Metohiju pod nazivom UNMIK izneti svoj šestomesečni izveštaj o Kosovu i Metohiji. Znači, dva puta godišnje UNMIK iznosi svoj izveštaj o stanju i pravima ljudi na Kosovu i Metohiji, i ova sednica će biti održana 21. aprila. Ono što je izuzetno važno naglasiti, a što se poklopilo sada, jeste da Savetom bezbednosti za mesec april predsedava Ruska Federacija. Znači, imamo Rusku Federaciju, ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova, koji je najavio da će doći na sednicu Saveta bezbednosti u Njujork. Imamo izveštaj UNMIK-a o stanju na Kosovu i Metohiji u zadnjih šest meseci, i imamo naše ministarstvo spoljnih poslova koje spava i generalnog konzula Nemanju Stevanovića u Njujorku, čiji se glas ne čuje o pravima Srba na Kosovu i Metohiji i o konstantnoj ugroženosti našeg naroda na Kosovu i Metohiju. Zato sada ovde pozivamo ministra spoljnih poslova Ivicu Dačića, pozivamo generalnog konzula u Njujorku Nemanju Stevanovića, takođe pozivamo i Aleksandra Vučića, bez čijeg zelenog svetla ništa ne sme da se uradi u ministarstvu spoljnih poslova, jer se nažalost Ivica Dačić ništa ne pita, da temu bezbednosti Kosova i Srba na Kosovu i Metohiju stave na dnevni red, jer imaju mogućnost preko Rusije koja predsedava toj sednici 21. aprila, da se postavi pitanje bezbednosti naših ljudi na Kosovu i Metohiju, koji su svakom danom sve ugroženiji, sve više i više incidenata je nad srpskim življem, i da napokon urade nešto po pitanju poštovanja rezolucije 1244. Znači, ta sednica se održava 21. aprila, sada u nedelju 9. aprila su konsultacije vezane za tu sednicu. Naš generalni konzul Nemanja Stevanović ima pravo da prisustvuje tim konsultacijama i da predloži predsedavajućem, koji će biti ruski predstavnik u Ujedinjenim nacijama, koja će tačka dnevnog reda biti na toj sednici. Srpski pokret Dveri je unazad 4 godine stalno dostavljao dopise Ministarstvu spoljnih poslova da se aktivnije uključe kada su sednice Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu i Metohiji na dnevnom redu, da pokrenu pitanje poštovanja rezolucije 1244, jer je rezolucija 1244 jedini pravno obavezujući dokument za Republiku Srbiju, koji čuva Kosovo i Metohiju statusa Srbije. Za razliku od antiustavnog francuskog nemačkog predloga, na kome sada insistira aktuelna vlast, Aleksandar Vučić, Ivica Dačić, danas u Briselu i sastaje Petar Petković sa predstavnikom lažnih institucija Kosova, da raspravlja o implementaciji tog francuskog nemačkog predloga, a mi imamo mogućnost da u Savetu bezbednosti pokrenemo temu poštovanja rezolucije 1244, međutim, mi to u prethodnih nekoliko godina nismo uradili iz straha Aleksandra Vučića da mu Zapad i njegovi partneri i prijatelji nalogodavci to ne zamere. Zato odavde prozivamo i pozivamo i Aleksandra Vučića, Ivicu Dačića, generalnog konzula u Njujorku, da se aktivno uključe po pitanju spremanja sednice Saveta bezbednosti za 21. april i da nešto urade, da naprave jedan iskorak za prvenstveno čuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije na osnovu rezolucije 1244, a takođe da postave iznova pitanje bezbednosti naših sunarodnika na Kosovu i Metohiji. Hvala vam.
Poštovani predstavnici medija, dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju Srpskog pokreta Dveri, poslaničke grupe Srpski pokret Dveri, Patriotski blok. Danas smo svedoci da imamo antiustavne, protivzakonite nastavak pregovora, takozvane implementacije nekog ohridskog sporazuma, kome je prethodio neki briselski sporazum, kome je prethodio neki parijski sporazum, kome je prethodio neki berlinski sporazum, kome je prethodio neki vašingtonski sporazum. Sporazum koji se danas potpisuje, sutra se oglašava Ustavni sud da to nije nikakav međunarodni akt, nikakav pravni akt, da je neobavezujući, da je to politički pamflet. Sa druge strane, jedan od najuticajnijih ljudi u protekloj deceniji na Balkanu, Aleksandar Vučić, u društvenom političkom životu kaže da je to obavezujući, da je to međunarodni sporazum. Onda kaže ja neću ništa potpisati, ništa ne potpiše, pa onda posle potpiše, pa ujutru kad se probudi kaže nisam ništa potpisao, ali sam se obavezao, pa onda moramo to da implementiramo. Srbija ne mora, Srbija nije ucenjena. Ako je Aleksandar Vučić ili neko od njegovih bliskih saradnika uslovljen, ucenjen, to je njegov problem. I ne možemo mi da budemo taoci jednog čoveka ili partije ili bratije. Ali je jako indikativno da od najuticajnijeg čovjeka na Balkanu u društveno-političkom životu mi imamo situaciju da danas visoki funkcioner Demokratske stranke Srbije nekada, Petar Petković, sa nekim besljimijem nastavlja pregovore u Briselu. Kako je to moguće da ti ljudi iz Demokratske stranke Srbije odjednom odgovaraju i mogu da budu podobni, i mogu da budu referentni, i mogu da budu neko ko ima određene reference za neke pregovore, koji su protivustavni, protivzakoniti i ne može zakon i ustav da bude selektivan. On mora prvo od mene, pa od poslanika Dveri, pa na sve ostale stubove društva, kako partijskog, političkog života, društvenog života, do pojedinca, da se primenjuje. A ne selektivno ovo može, ovo ne može. Ovo nam odgovara, igramo se neke šarade. Zagovaranje, insistiranje od strane Ivice Dačića, Socijalističke partije Srbije, koji je potpisao briselski sporazum, to je jako bitna stvar, da moramo podsjetiti mu građane Srbije, da je tu Aleksandar Vučić ima ozbiljne saučesnike u svim ovim nekim svojim protivustavnim, protivzakonitim delatnostima, to je Socijalistička partija Srbije Ivice Dačić. Odjednom implementiraju sve te stvari i imamo sad situaciju da imamo partnere, ljudi koji su vrlo skloni da ulože pravo veta. Za razliku Kine koja se protive nekim stvarima, blokira ih i biva uzdržana. Imamo Rusiju koja je konstantno i permanentno kad je poređenost međunarodnog prava nevezano za specijalnu operaciju i situaciju oko, nažalost, rata koji niko normalno ne želi ni u ovoj zemlji ni u svetu, ni u Rusiji ni u Ukrajini. Ali je, nažalost, došlo do konflikta gde 50 i nešto zemalja najmoćnijih u privrednom smislu, u vojnom smislu, koji predvode NATO, koji prave ambijent svjetskog rata, koji izazivaju energetske krize, izazivaju ekonomske krize i ko zna kakve krize će se biti kao posljedica svega ovoga. Znači, mi imamo situaciju da SPS ne koristi situaciju kada je preuzeo presedavanje u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija Ruska federacija. Zašto se to ne dešava? Mi smo pre neki dan imali delegaciju gde je Ivan magistar Ivan Kostić ispred Srpskog pokreta Dveri i moja malenkost Borko Puškić smo bili 4 dana u Ruskoj federaciji. Imamo situaciju da samo jedan od Air Srbije avion leti na dnevnom nivou u Ruskoj federaciji. Realne potrebe su 10 aviona. Mi smo juče imali prijem gospodina, smo dočekali njegovu ekscelenciju iz Beloruske ambasade. Čovjek kaže, imali smo 3 leta dnevno, mi imamo 0 sad letova. Znači, ugrožena je privreda, ekonomija, trgovina, saobraćaj. Znači, ne reaguje ta SPS. I baš je otvoreno i prozvao ambasador. Zašto može jedna Mađarska koja nije nešto ni po broju stanovnika, ni po nekoj teritoriji, ne znam koliko je veća, je uticajnija Srbije. I sastavni je deo i NATO-a, i Evropske unije, i može da bude uzdržana za mnoge pakete prema Ruskoj federaciji i prema Belorusiji. Ne. 8. aprila prošle godine naša država je uvela, nažalost, strane sankcije. Podsjetit ću vas. Kažemo autoritativni režim. Šta, Milo Đukanović dojuče je bio demokratski, najevropljani, ne znam ja kakav. Čovek i nije bio autokrata i nije bio, ali Lukašenko jeste. A imamo jedan najčistiji grad u Evropi je Minsk. Imamo najuređenije, najiskorišćenije, znači, poljoprivredna dobra kod njih. Znači, nema neoranih, neiskorišćenih, da kažem, poljoprivrednih nekih celina. Imamo najnižu stopu
da kažem, kriminalom. Dobro, jeste autoritaran režim. Čekaj, imamo li mi demokratske režime gde se otimaju deca, belo roblje, trgovina organima, gde ta Evropa da reaguje na izveštaj Dika Martija po pitanju žute kuće. Evo, danas imamo Ramu, prijatelja Aleksandra Vučića iz Verone, gde se zajedno piju, degustiraju vina i kaže, sajmo da mi da vidimo, to je moj brat, moj prijatelj, a naš brat i prijatelj danas zagovara, traži većinu u Savetu Evrope da se izglasa negativno taj, ponovo se evocira, ponovo se aktualizuje to pitanje, da se spere da UČK nije teroristička organizacija. Da to nije Tači, ovih dana, juče mi je krenulo da kažem, i suđenje se za ozbiljne stvari združenog zločina, oni i terete. I gde ima indicija da je tužilaštvo dalo nedvosmislene dokaze, da ima dosta Albanaca, ne Srba, nego Albanaca koji su bile žrtve svega toga. Ne, na sve to ćuti i SPS, i SNS, i Aleksandar Vučić, i Ivica Dačić. Šta se radi? Neki izađu s platformom politikom da kažu da za njih Kosovo i Metohija nije sastavni deo Srbije, pošto svemu onome što rade, nažalost, oni tako se i postavljaju. A sa druge strane, neki izađu sa platformom da im je Edi Rama bitniji, da im je Otvoren Balkan bitniji, da im je neka četvorka iz Skoplja bitnija, da im je, ne znam ja, Višegradska četvorka bitnija i da im je ova priča igre Evrope bez granica najbitnija u prioritetu i unutrašnje i spoljne politike. Pa ljudi, da li vi mislite da mi tražimo Afričku uniju? Pa naravno da ne tražimo. Pa i mi bi želeli da imamo integrisano sa komplet evropskim prostorom. Ali kako? Tako što će mi reći da je Raška oblast, dakle ja dolazim, više nije Raška oblast. Nego to mora bude prekogranična saradnja, autonomija se da veći stepen i sukcesivno ide iz godine u godinu, da dođemo da izgubimo deo kičme prema Republici Srpskoj, Crnoj Gori ili prema Kosovo i Metohiju. Da naši 15% teritorije, jer to nije samo, za nas Kosovo i Metohiju u Srpskom pokretu Dveri nije samo geografija. To je topografija Kosovskog zaveta, ljudi. Znači, to je identitet, koren naš. I niko ne zagovara rat. A čekaj, da li ima iko neko normalan da... Pa evo, Indijanci su dali otpor Amerikancima. Indija je dala. Šta je radio Mahatma Gandhi? To su, znači, uzaludne žrtve. Besmisleno. Moramo da se borimo svim i demokratskim i ustavnim međunarodnim sredstvima da obranimo svoju državu. Ne bude li imao toga? Šta sutra kažu, kako kaže veliki prijatelj Aleksandra Vučića, Dragan Đilas, otići 82.000 firmi. Pa posle 7 dana kaže, nije 82, nego 73. Pa onda kaže 61.000. Da, ljudi, dogovorite se. Ili vam je 60 ili 80.000 firme. Otići ako ne budemo bili kooperativni. Pa čekaj, šta ako budu rekli, pošto ima veliki stepeno Stare Pazove, Inđije, Rumije, do Novog Sada, u tom dijapazonu, Srema i Bačke, ima dosta firmi, samo kažu, pa izvinite, molim vas, ako ne budete bili kooperativni, da damo još veći stepen autonomije, nije dovoljno ni ono i 74 za Vojvodinu, ajmo mi da damo, da se malo povuku te firme. Pa da nas tako stalno neko uslovlja. Ili da kaže, znate kako, moramo da prepustimo Republiku Srpsku unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Znači, ne može da bude međunarodno pravo izjutra jedno, uveče drugačije. Za Slovence i Hrvate jedno, za Srbe i Republiku Srpsku drugo. Šta smo mi? Smo drevni narod Evrope. Nismo najlepši i najpametniji. Pravili smo greške. Najčešće je prema sami sebi. Sopstvene greške prema svom narodu i svoje državi neki državni interes. A kad smo mi na nekoga izvršili agresiju, neke atake, da tražimo mi nešto tuđe? Znači, ne smemo se odreknemo Kosova i Metohije, ljudi. I ta priča o zajedni srpskih opština, što priča Ivica Dačić i Aleksandar Vučić. Koja crna zajednica srpskih opština? Znači, to je jedna maskarada koja ima za cilj da kažemo da devojka je malo slobodnija, više nije promiskuitetna. Da se više vrat ne zove vratom, nego je šija. I da više to nije most, nego je ćuprija. O tome se radi. I daj kažete ljudima šta ste spremili, šta nam kuvate žabu po pitanju Kosova i Metohije. Sram vas bilo. I Aleksandre Vučiću i Ivice Dačiću, vreme je da prekinete da Ustav Republike Srbije i državne interese više ne kršite i vreme je da ovo tužilaštvo i u sudovi konačno krenu da nešto radi. Hvala na pažnju. Ako ima neko pitanje, izvolite. Samo bi se nadovezao jednu rečenicu isto koja je vezana za ovu sednicu 21. aprila, tiče se poštovanja rezolucije 1244, pošto je ceo koncept i veze Saveta bezbednosti Srbije vezan preko te rezolucije 1244, na osnovu koje je i UNMIK poslat na Kosovo kao misija, zvanična misija Ujedinjenih nacija. Aleksandar Vučić je pre par meseci poslao pismo
kolektivnom zapadu po pitanju povratka do 1000 pripadnika srpskih snaga bezbednosti na Kosovo i Metohiju. Mi kao narodni poslanici i srpska javnost nije obaveštena kakav je on odgovor dobio. Znači, sada Aleksandar Vučić preko svog generalnog konzula u Ujedinjene nacije ima priliku da opet postavi na toj sednici 21. aprila pitanje povratka srpskih snaga bezbednosti na Kosovo i Metohiju u skladu sa tom rezolucijom, pitanje formiranja, nelegalnog formiranja kosovskih snaga bezbednosti koje je u suprotnosti sa rezolucijom 1244. Znači, to su pitanja koja naš konzul, naše ministarstvo spoljnih poslova treba da postavi na toj sednici Saveta bezbednosti 21. aprila. Sve ovo ostalo, kao što smo videli i u Skupštini Republike Srbije, izveštaji neki o radu kancelarije koji se takođe i tamo iznose na toj sednici, su bezuspešni i nemaju efekta. Znači, Srbija mora proaktivno da deluje na tim dva puta godišnje na tim sednicama Saveta bezbednosti, a pogotovo sada kada ima podršku Ruske Federacije koja predsedava i koja je jasno i glasno za to da dogovor između Beograda i Prištine može biti samo u okviru rezolucije 1244, a nikako na osnovu nekog po Srbiju antiustavnog francusko-nemačkog predloga. Tako da opet pozivamo i predsednika Srbije i ministra spoljnih poslova da se aktivno uključe u pripremu za sednicu Saveta bezbednosti 21. aprila. Hvala vam. To je to, ako nema pitanja, hvala.